Ok, youtuberi, znači danas ću vam pokažem kako da instalirate GTA 5 na vašem kompjuteru. Prije nego što početka videa da vam kažem da se ovo plaća, ali Epic je jednom izbacio free na svom storu, tako da ja ću vam pokažem kako da instalirate Epic Games. Znači oni koji hoće da kupe mogu kupiti, a oni koji neće da kupe neka čekaju da bude izbačen free na Epicu. Tako da pokazat ću vam kako da instalirate Epic Games pa da možete instalirati GTA 5 u Epic Games. Prvi korak jeste da ukucate u vašem Chromu download Epic Games i idete na Fortnite One Epic Games. Piše Fortnite One Epic Games zato što je Fortnite najpopularnija njihova igrica pa zato to piše. A može se i GTA 5 i druge Epicove igre. GTA 5 nije Epicova igra, ali bilo je free na Epicu jednom, tako da možete instalirati GTA 5 na Epicu. Ovdje će vam se pojaviti koji želite, preko koji vam je uređaj za koji želite instalirati taj, kako se zove, Epic Games. Znači ako je Windows, kliknite Windows, ako je Mac, kliknite Mac, ako je Android, kliknite Android. Vi kliknite Windows, to jest ja kliknem Windows zato što sam ja sam trenutno na Windowsu. Sad trebate sačekati i kad ste kliknuli Windows, ustavno kad ste kliknuli taj Windows, dolje će vam se skidati, evo dolje se skida, trenutno kao što možete da vidite, dolje se skida Epicov, znači i kad ste skinuli to, onda idete na Open, Finish, onda sve akceptate i tako dalje. I kad ste tu akceptali, kad ste instalirali Epic Games, aplikacija Epic Games trenutno ovako izgleda. Znači možete ovako, trenutno ovako izgleda zato što jednostavno, tako izgleda. Tako da, što se fakat nije prevara, i uđite u Epic Games. Ja već imam dolje Epic, tako da ja ne moram da kliknem. I onda kad se vam se učita taj prozor, ovako će to izgledati. Znači kad vam se skroz učita prozor. Znači morate se prijaviti preko bilo koga, znači preko Facebooka, preko Googlea, preko White Live-a, preko, ako već ste imali Epic account, možete da jednostavno napravite Epic account, možete jednostavno da vratite nazad vaš Epic nalog. Možete preko PlayStationa, također možete preko Nintendo, preko Steama i preko Apple-a. Znači zavisi vaša je odluka preko čega želite da se prijavite. Ja bih vam savjetovao najlakše preko Google-a. Tako da prijavite se preko Google-a i kad ste napravili account, posebno account, vama će pojavit ćete se u Epicu Store. U Store ćete se pojaviti i ukucate u searchu kao da ste na Google Play. Znači ukucate na searchu Grand Theft Auto 5 i onda kad ste to ukucali pisat će da se plaća, ali vi oni kako hoćete kupite, a oni koji hoće da sačekaju da se opet pojavi free, mogu jednostavno da sačekaju i onda da instaliraju, onda će biti free. Tako da, znači, nadam se da sam pomogla, ako jesam stavite like, subscribe, preplatite na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u sljedećem video zapisu. Ćao!